Alex se spremi za našu najnoviju haljinu. U pitanju je Ariel dress koja dolazi u dve boje. Ovoj koju ja trenutno imam na sebi, kao i bijeloj koju ću vam pokazati kasnije. Ono zbog čega ova haljina posebna, jeste iz razloga što ima korset napred koji vi možete da stegnete pozadi koliko god da želite. Zapravo i ako se između dve veličine možete da nosite obe. Ono što je također super, jeste što je ovako dugačka, a nigde nije providna, s obzirom da ima podsuknju. Da se ne lažemo, glavni razlog zbog čega ja obožavam, jer ne mora da se pegla. Dakle, samo je operete i stavite da se osuši, jer ovaj materijal već sam po sebi ima neki rad koji daje taj izgled kao da je haljina pokužvana, ali kao namjerno prirodno pokužvana. Također, korpice za grudi su potpuno mekane i urađene su tako da izgledaju kao školjkice. A sad idemo na belu. A evo je i bela. Jo, sad kad obučem bijelu pozonu sam lepša mi je bijela, kad obučem onu pozonu sam lepša mi je ona koju ne znam ni da nazovem u kojoj je tačno boji. Šta ti kažeš, žejce? Tako da ljudi, ovako izgleda bijela. Mene jako zanima da vi pišete u komentarima koja je vama lepša od ove dve. Inače, ova veličina sada na meni je M. I evo da vidite nju od pozadi kako izgleda. Ja vas ljubim puno, a vi zapratite Vanjahel kako biste znali kada ova haljina izlazi u prodaju.